jedan lep projekat je završen. Ja sam ovo doživio kao jedan projekat, nešto što moramo da izguramo i nešto što moramo da održimo na jednom pristojnom nivou. Ljudi su sami rekli, slušao sam malo sa strane, da su zadovoljni. To je stvarno tako. Mi smo sedeli, razgovarali o organizaciji, šta bi mogli da unapredimo, šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro. Kad se sve sabere, oni su vrlo, vrlo zadovoljni. Ja se nadam da ćemo ovo sledeće godine ponoviti na još višem nivou. Bili su i drugi ljudi iz Saveza koji su posetili turnir u toku prošle nedelje. Tako da mislim da ćemo dobiti organizaciju i ovog i ženskog turnira.